Ima onih komšija koji obožavaju da pomeraju nameštaj u gluvo doba noći, koji ne brinu o ispravnosti instalacije, vežbaju sviranje instrumenata od jutra do mraka ili naprosto zakazuju radove u nedelju ujutru ranom zorom. Kućni red često zna da bude samo mrtvo slovo na papiru, jer mnoge komšije nije briga za druge i njihov mir, zaključio je i korisnik Twittera nadimka Kulero Koner. On je pre neki dan ispred vrata komšije ostavio poruku u kojoj ga je opomenuo, ali priča je dobila potpuno neočekivan sled. Naime, Konor je saznao da sused iz čijeg je stana buka dopirala već neko vreme više nije među živima. Umro je pre 2 godine, a iza sebe je ostavio prazan stan, pa je junaka ove priče prošla jeza, baš kao i mnoge koji su ugledali na Twitteru njegovu objavu. Dobar dan, svakog jutra iz vašeg se stana može čuti kako se nekakva teška metalna lopta odbija o pod. Ne znam da li imate kućne ljubimce, ali molim vas da se pobrinete i rešite taj problem. Poskakivanje te lopte je neprijatno i budi me, napisao je u poruci taj muškarac. Pa je korisnicima spomenuta društvene mreže dodao i to je često moglo da se čuje kako neko razmešta nameštaj po stanu, dodajući da se šokirao kada je saznao da bučni komšija već duže vreme nije među živima. Hej, ne mora biti da imaš posla sa glasnim pokojnikom. Možda je u pitanju kvar do kog dolazi zbog naglog pada pritiska u cevima za vodovod. To zna biti vrlo glasno i fenomen prate razni zvukovi unutar cevovoda, pa ne paniči prerano, poručio je u komentarima Konoru jedan korisnik. Međutim, šta se zaista čulo, Konor još uvek nije otkrio.